One Love Project, intervju i nova tura, ali večeras, odnosno danas, nešto malo drugačije. Imam jedno veliko zadovoljstvo i veliku čast što je moj prijatelj i drugar, i ono, vratni drugar, kako god hoćeš, Čedomir Miljković, a.k.a. DJ Bačko, a.k.a. DJ BKO. Čovjek koji, ono, jako dugo na sceni, koji jako dugo radi sa svim nekim, ono, poznatim facama, ali da možda mali broj ljudi uopšte zna da je on zapravo počeo kao plesač. Tako Tako je. da, ti ja se znamo milijardu godina, Bukvalno, milijardu godina, i pre breaka i pre svega, igrom slučaja. Tako da, hvala tebi na odvojenom vremenu da. Hvala i, što me pozvao. da, mislim, eto, bit će mi uvijek drago da možemo da širimo ove neke kulturološke, kvalitetne, muzičko-plesne stvari. Tako da ti nekako gađaš Pa te tako. neke Trudim se, trudim se. oba stila, oba sveta. Ajmo da se malo vratimo na početak svega. Ti ja se znamo mnogo davno. Pa da, to je baš bukvalno, možda sam bio tipa, ne znam, drugi, treći, srednje, drugi, treći, osnovne, Tako nešto, da. preko, na nekoj slavi smo se sreteli, Bilo, da. kod Tvojih moja kuma, kuma, a Ivana i Milena. ti si radio bio u prodavnici, tu Da, bio sam neku, dole, baš da. To blizu su mene, old da, school momenti, da. tako da, tad se sjećam još tebe, Ali šta je bukvalno, fora? Što se ja nisam setio toga, jer da. kad si ti počeo da treniraš kod mene, onda smo nekako slučajno Došli do došli do te teme priče, i ti si se setio da, neke scene gdje sam ja na slavi se sa izgledao nekih kao kiflicama, Chaplin, kao Chaplin. zabusi ove kao viljuške u Viljuški kiflice i igrao Đuško, sam, e, a to se dobro to sam sećam, i uzeo tako. bacao beatbox i ne znam šta, To ovdje, ga se ne sećam, totalno ali nema veze. ludilo, sedeo si preko puta mene i ono, samo pravio show neki, ja sam bio u fazonu, Do jaja, ovo do je jaja, sad. do jaja. E, to, viš, toga se sećam, ti neki ono beatboxovi, to, i sećam se te tvoje male figurice, baš upravo smo ono Da, pa sedeli to je jedan jedan preko drugog. nas na drugog, a vidiš, posle ne znam koliko godina dolaziš u Pa da, školu posle u nekih plesnu. 5 godina otprilike, Da. ti si se već ocelio iz Karaburme, to se sećamo, mislim ne ocelio, nisi radio Da, da, tu. ja sam već ono uveliko išao koje Da, kuda, e pa tako da. to. I ništa, tu sam saznao, tek posle možda pola godine Aha. treniranja, da si to ti, tako I ti si su, mi pa iznenadio sa tom da, informacijom, onda su pa da. posle ono kao i prisjetili ovi svega. Kaži mi kako došlo do toga da ti Da krenemo. dođeš na Aha. break i kako si saznao za mene, ja sad to ne mogu da se Pa setim. cijela priča oko inače breaka, ja bukvalno otkad sam prvi put video breakdance na spotovima na TV-u i to bio sam u fazonu, ovo bi volio. Mislim, čak koliko se sjećam, baš kao klinac na moru, možda davno, davno da sam viđao u sajferima i to. Kao street show i to. I od uvijek sam želeo to, pogotovo kad sam saznao to i video, ne znam, Bon Funk MCs ili Muzyka Da, Traktor, uf, da, to je. spotovima, Flying Steps, je to već taj neki kraj 90-ih, početak 2000-ih, baš sam, želeo to, ali sam nekako verovao da to ne postoji kod nas, da to jedino mogu naučiti od nekoga od preko ili tako, da je to nemoguće doći do toga. I sestra, kad je krenula u srednju školu, moja sestra rođena Marija, je mi rekla da kao na odmorima, kod nje na odmorima džuska i break, kao sajferi se To prave. je jaja. Ja poludeo, odlepio skroz, rekao, daj, molim te saznaj što pre, kako je šta, želim da treniram. I ne znam da li je tu, čini mi se da je ona pitala Mihajla ili Anđelka, neko od njih dvoje, Mihajlo Milovanović, Da, mi kaže šta. iz Zon E, pa Crua. da, Zon Zon Crew. Crua, da, one mali ćelavi. Samo što u tom trenutku valjda Zon Crew nije imao trenutno školu. I onda je on usmerio na Anđelka. I onda sam se ja čuo sa Anđelkom preko telefona i rekao mi je da se nađemo kod Vuka. A ja mislim tad I kod Vuka bili, da, čini mi se ona mesna zajednica tako i nešto. tad sam se upoznao sa njim i sa Daliborom Dačom, kojim sam isto radio, on je kratko nešto Pratim ga, da, trenirao, pratim ga da, na Spektor, Spektu, da. da, inače jedan od prvih ljudi s kojima sam radio produkciju ikada, ta Sećam se, sećam se, 2003. sećam se, ne znam. da. I ništa, tad smo došli na trening i tako smo se Da, po sjajno, drugi sjajno. put u stvari upoznali. Jeste. A dobro, pazi, Eto. ti si i u breaku, ono, dosta dugo bio. Pa jesam kao Čak bar i kod mene, dok se trenirao i to. aktivno sam bio sigurno od 2002. do 2009. 8. ja mislim. Posle to već prestalo, već sam tu, mislim i faks je učinio Da. svoje i malo isto više oko produkcije DJ-inga, U suštini najviše faks je došao do toga da odlučim kao ne mogu da postignem da radim, da budem redovani na Da. treninzima ili ovo i ono i onda
Mislim, i dan danas ja kada treniram bilo šta, da li je to teretana, kardio, neki, ubacim i break tu, tako da ono, nikad nisam odustao od toga skroz. Pa čekaj, šta sam vidio pre neki dan na nekom od storija, da ste bili, da li kod Tone u igraonici, i kad si E, pa ti da, ma neki da, windmill, neki kick-up, da, da li to, pa da, što... to nije tako dobro, ono, Pa ali nema nema veze, veze, ali ali kao tu je, da, tu je, i kao... dalje tu, i dalje tu, tako da, ali pre nekih par godina sam, ono, baš vratio bio formu, ono, možda pre To znam da 3 ste svi godine, isto, da. da ste svi isto nešto bili okupili, pa ste da Pa kod da, Dare, da ste ovaj, pa u da, Banovom i ono, radili. mislim, sve je bilo spontano, ništa, nikakva, neka želja da nešto sad napredujem tu, samo to što radim da budem u formi Super, super, dalje. super. E, ono, prijemi, iskreno, Ma kako ono. ne, mislim, pa evo ti ja isto sa Srđenom, pošto sada ovi Srđen iz Bishop Briggs & Crewa, pošto delimo gore salu baš na ovom domu Karaburme, mislim, eto sad ono, se i družimo i pijemo pivo, i mislim, ja, nekad smo bili kao rivali, i onda Da. se baš i, ono, smejemo tim Pa to stvarima. baš se sjećam tog perioda, tad kad sam ja kretao da Da. treniram, tad je baš bilo ono BZC i I BDS, BDS, ono da. znači kao A bio kao ono... neki beef, ali to je, mislim, uvijek bilo zbog Ne, pa, čoveka, pa dva. ne, bilo mi je smešno Aha. ta situacija sad kad vratim film, Da, ono... da, Ali dobro, bili smo svi klinci, ono, kad si Ma. klinac, onda si ono, im ugasio si Da, neku... malo više ego Pa radi. U to, svakom slučaju, baš kažem njemu, i dan danas imam istu strast, istu žar prema breaku. Ok, sad ne mogu toliko često da đuskam i da radim na njemu, ali uopšte kažeš ti ono za svoju dušu, nekako Naravno, to sve super. ono, bude. Sad će se da smo mi, čekaj, bili smo na nekim državnim prvenstvima Ma više da, to je puta, bilo imali smo 2004. peta, tako nešto, da li bilo je. Jagodina ili... Bilo je Jagodina, bilo još nešto, da ne Pa mogu da dobro, se ja sam setim. bio samo na tom jednom, nisam Aha. nešto, to se sjećam, ono... Ali radili smo takođe i onaj moj isto prvi, da kažem, onaj festival u Da, bilo je Skrcu, više tih onaj festivala. You Found Me in the I Club, u pa smo mi Skrcu posle, i na trgu. da i na trgu, jeste. To su bila Bilo dva je dosta, festivala i bilo je imali smo dosta. one među, one, kao na svaka 3 meseca, one Come Bilo from je the dosta Ghetto, ono, i tu u nastupa, ne, Skrcu, ono, da. hoću da kažem da, ono, scena mi je poznata još iz B-Boinga, ono, Da, kao, da, da, tako da, da, da. ono, u suštini, kad sam krenuo da se bavim DJ-ingom, ja sam neku sad pretrenu tremu Aha. imao, ono, odnosu na, mislim, već sam je razbio kroz break, ono, Jasno, mnogo jasno, godina mislim, ranije, tako faktički je da, bilo ono ko, ono da si već ono u svojoj kući, ono. iako sam ja tako, ono, malo da kažem, Bio sam malo pa poučen, pa se tek da, posle mislim, u kasnije suštini, malo... ma da, i dan danas, ono, što se tiče samog plesa, nisam ja neko ko je mnogo, ono, razigran i to, ja sam malo više uštogljen i to, tako da, trebalo mi dosta vremena se oslobodim, ono, Da, da, nemam u sebi baš to, tu slobodu, ono, tela, kako da da. kažem, ono, Da. tako A da... ovaj, kaži mi, a koliko ti je ovaj break kao break pomogao, mislim, ajde u fizičkom razvitku svakako, ali nekako ono kroz tu neku socijalizaciju, koliko ti je Pa nije, on naravno, pomogao to... onako da malo oživnaš i kao čovek i Pa kao... naravno, mislim, on se dešavao baš u periodu, ono, kada sam ja, ono, završavao osnovnu školu i kada, mislim, u osnovnoj školi, kao generalno, kod mene nije bilo nešto puno podela, jer, ono, na Karaburmi, ne znam, bilo je u razredu tada dva ortaka koji su se ložili na rock, metal i to, ja Da, koji sam se tada ložio, mislim, oblačio se kao neki reper, a ložio se u stvari na breakbeat, ono, da, elektro i ostalo. da. Tako da ono nisam to nešto puno mogao da vidim do pre nego što sam krenuo, tek kad sam krenuo na break i kada sam krenuo to upoznao to društvo, onda Da, sam u stvari video da tu postoji jedan ogroman svet i da je to sve ono da ima mnogo ljudi koji su baš opsednuti tim stvarima koje ja volim, i ono to mi je tek postalo ono još luđe, još više sam zavoleo sve. Kad se baš Tako da pomenuo društvo, pa pazi da recimo koliko smo mi kroz break zapravo proširili to druženje i koliko su tu recimo nekih ljudi, ono, eto, neki su bili tu kratko, neki duže, neki su otišli iz zemlje, ne znam, eto, Žare, Take, Pa da. pa isto koliko je on isto bio u tom fazonu repa, pa dolazi kod mene, pa smo bacali Ma neke rime, naravno. pa Bitoje, pa kad smo radili onu pesmu, Biboj Melodi, kad, Da, to eto, je isto. mislim, da pomenemo, ti si onoma, znaš, ti na nekom postu si baš bacio te neki throwback, ajde, ispričaj to vezano za kako zapravo došlo do te saradnje sa ovom Lejlom E, Hati, pa to cela ta je sve priča nastalo i... spontano. Mi smo imali taj neki projekat koji smo planirali zajedno kao BDS i Da, BTO da, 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 ono, da, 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 da. da izbacimo kao neki album koji je poput nekog Music Instructora, Flying Stepsa, ono, ali kao našeg zvuka. It is time for you to blow your Pa mind, to, for the beat to. that goes around. I ništa, Žarko je, to jest Profit trenirao je isto sa Da, nama sa sve nama, da. zajedno i ono, mislim, u suštini ja nisam nešto ni znao, nisam pratio njegov rad, više smo se družili, ovako tek Aha, posle sam skontao da ono da. baš skida rap, ono, i ono, bili smo u fazonu, ajde,
da li je on istripovao, on je istripovao te rime, beš, al tako? Da, ja mislim da da. Ne, to, da. To. Ja mislim da da. On je kod mene kući otpevao to, ali to je bilo onako, da kažemo, ono, malo van tonaliteta i nije baš ležalo njemu da peva to. Da. Jer ipak on lik je bio više u rap materiji nego nije toliko ono. Jasno. I ovaj, ti si dao ideju. Ja ne mogu da se setim kako je do toga došlo, jer smo mi nešto, vidiš, mi smo sa njima, ne, to su bili oni peti element, sa njima smo nastupali isto u Sava centru. Ali ne znam kako, ja sam sa njima ja sam sa njima nešto radio isto, da li je to bila neka Beovizija i one su tad bile nešto tu kao na preokretnici i sad ja ne mogu setim da se ti mene istimo, pa se me istimo nju, ne mogu ja nisam ni znao ništa o njoj, mislim da si ti preko nekog prijatelja svog. Ma nije to sporno, nego ne znam kako znam da je bila, ideje. Bila je priča o tome da to ne sme da se zna, ono, da je to ona tad u tom periodu, jer je rade bilo... Sve to stoji, nego ovaj... ne mogu se sjetiti, znači, kako smo mi došli ušli do te ideje, pa sam ja onda pitao nju za to i onda ona pristala kao eto to. Kontra usluga, jer sam ja isto njima to. Radio, ona eto kao, i znam da smo baš ovdje kod tebe u... Da, ono, totalnim, da kažem, ono, underground uslovima, ono, znači, ali ok, ispalo to za taj period, ma kako ne, to je zvučalo vrh tada. E, ali svi su se ložili, svi su, kao kidalicu, bike, ono, ovaj, pa isto mogu da se setim, ovaj, da smo mi ovdje, znači, ti si ovaj, uporodo nekako i radio već uvijek u te neke produkcije, već se tu nešto oko kompjutera, cimo i sve to, i znam da si ti, da sam se zapravo prvo ja oduševio kad sam čuo, kad si ti uradio remix Gloria Estefan, Dal Conga Beat, pa kad si ubacio neki break i jo majko moja, ja sad kad to ovej, oh, Sugar Hill Gang, izvini, nisam, ovo sam tek sad vidio gore. Da, to sam i Tag Life Baby, nema zezanja da se zna ko smo. Ovej, tako da sam ja tada tu Kongu, ono, ja mislim da i dan danas nekom od CD-ova ja to imam. Ili možda negdje u nekom folderu na kompu i to moram da iskopam. Kad budemo radili neke ove throwbackove ili neke anniversarije. Ove, i znam da smo mi uvek, kad god nam je trebalo da radimo neki miks za neko takmičenje, uvijek smo pa, tu tebe, dođemo tu za blejma, kupimo ono svašta nešto, keva to zamisli neke kipice i onda ulde, brate, šamaraj. Tako da su to meni ovi, ono, bila lepa vremena i sjeća se da je ovaj jedan batica iz Beat Street, ovaj Kiza, čini mi se da on bio odlepio na onaj neki remes koji si ti sprnji radio, onaj neki narodnjak. Pa da, Stanje Đorđević, crveni lak. Neki punzike. Pa da, ja uzeo sve ono, napravio maltene parodiju neku od te pesme, ali... Aj, ima vrat, ne znam sad koliko... Mislim, ja sam gutivio tu pesmu, kao tad su bili ti neki 18. rođendan, to kao bila jedna od nekih tih narodnjačkih koja mi je bila gotivna i rekao, ajde da probam da napravim neki edit. I ono, znam da je dosta ljudi, ono, barem iz sveta, barem iz tog plesnog sveta, ložilo se na to dosta, ono, gotivilo. Da, jeste. Sviđa mi se to neko vreme gde si ti počeo polako ove, da ono, ove, da stasavaš u celu tu priču. I dobro, okej, tu je neka onda ovaj, preokretnica se zapravo, u stvari, ajde, podsjeti me, kako bi bio taj tvoj... razvitak kao DJ-a, prvo, DJ, pa onda posle kasnije producenta. Pa u suštini sve se to dešavalo nekako spontano, mislim da neki taj period od 2006. do 2010. ono, tu se možda i najviše napredovao produkcije DJ-inga, jer ono, 2006. da za svoj 18. ovaj gramofon koji, znači, wow. Koliko već od 2006. ga ima, znači, eto, 14 godina već. Nice. Ovaj, sam, ono, društvo iz srednje mi je pitalo, kao šta želiš za sami se da je rekao, ma samo skupljate pare, ono, pa da udržim sve pare, uzem gramofon, kao. I tako je i to ispalo, i eto, imam ga i dalje, i ovaj, na njemu sam, ono, krenuo da vežbam prvo sam kuće, ono, dok nisam upoznao i neke od DJ-eva, na kraju, mislim, sad sve DJ-e sa scene, ono, hip-hop scene, šire poznajem, ali kao tad nisam nikoga poznao, ono. Ovaj, upored od neke 2007. 2008. bio je studio tu u kraju, reperski studio, ne znam sad tačno kako se beše zvao, možda Street Studio, gde su snimali VTO, Black Ring Crew, između ostalog i Rasta svoje tadašnje stvari, čak i MC Stoje, ne znam ko sve tu dolazi, dosta ljudi odatle, ono, svoje prve projekte pravila. Eto, ja sam u tom studiju imao, ono, prva iskustva
sa radom, sa reperima, ono. A gdje te studio bio, izvini? Pa bio 50 metara odavde, ono, bukvalno u toj prodavnici gdje si ti radio iznad, one Ozbiljno? stepenice što idu gore ka... Da, znam, e, znam, znam, e, pa znam. Tu, levo, jedan od lokala, ono, garaža jedna. Merica, da. Da, i tu sam baš dosta saradnje što se tiče skrača i što se tiče produkcije. Ali tad sam bio onako baš fokusiran na rap bitove, da, i da, ono, da, da. To je bio taj neki period. I tad sam uradio ta dva isto projekta sa Kent Waitom, tada mu je takav nick bio, u suštini sada je Candy, poznati kao Candy ili Pablo Kennedy. A je. Znači, uradio sam projekat 2009. preko noći sa njim. Eto, tu mi je ono, jedan od tih rep projekata. I sa Gazdapajom New York Beograd. Jako kratak, 5 pesama, ali su svi ono bangeri. Nice. Ove, gde je ono i Paju radio par bitova, ali sam ja aranžirao. Eto, to mi je neko to... neki taj napredak, ono, i neka veća iskustva, ozbiljnija rad u studiju i ostalo, mislim, ako nije to neki mnogo ozbiljan. Da, da, da. I ovaj, i da bi se onda 2010. desio, Sedak Baby organizovao konkurs za remix, Guns se. Novi remix. Sećam se, da, da, za, da, bilo je da, da se bira, da li hoćeš da, ne znam koliko bilo tu stvari ponudi, aha, najbolja pesma, Znoj, ne znam šta još tačno, ja sam izabrao Znoj, jer ono, inače je jedna od stvari na kojoj sam se najviše ložio s albuma, ono, zbog da, teksta, da, da, ono, da, da, da. Lubeni, to je zbeg i punk, dajte ono, taj Znoj. Baš, baš, ono, cijela priča me baš... Tekst, tekst. I isto tako neke te 2009. sam i počeo da puštam muziku. Ovaj, po žurkama, onako, pa, da, ili... da, da, žurke, ono, u suštini, pa, Blue Moon, ono, mislim, to mi je prvo mesto na kome sam imao resident žurke. Da, da, da. Ovaj, ali sve to bilo onako nekako, znaš, ono, za, nekako za neko to naše društvo, malte neka, neka privatna žurka. Da. Nije tu bilo nikakve ni zarade, ni ideje da se zaradi. Mislim, naravno, želao sam neki ozbiljni klub, nešto ozbiljnije, ono... Pa, tako, to već ide, mislim, pa, da, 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 ali kao, odlučio se to bude korak kleba. Ali bio sam jako uporan u tome svemu, ali, sjan. Ono... Nije da sam nešto verao sad da će to mnogo da uspe, ali kao, aha, ono... Ali kretalo se. Pa da, da, da. Ekstra, ekstra. I to je tako trajalo godinu dana, godinu dana sigurno svake nedelje sam imao tamo žurke i uporedo kažem to što sam spomenuo, taj Guns Novi remix se desio od 2010. Koji sam ja eto osvojio, ono, pobedio sam na tom konkursu. Bravo, i čat sam bio u fazonu, upoznao sam sa Sedak Babyjem, pričao malo, razmenio iskustva, ono, on je za mene i dan danas jedan od ono dobre, ljudi, dobro, dobro, on je baš, koga ono baš poštuje, meni ima sličan neki, i si, barem priča. U tom periodu sličan zvuk kojim sam ja želeo se bavim i na kom sam smeru išao. U duše sad mnogo, mnogo šire nekako razmišljam, tad sam se ono žanrovski malo usmeravao, sad je došlo neko vreme da ono žanrovski stvarno se menjaju, dolaze novi žanrovi, ono, mislim, gledam gdje god mogu da budem, šta god mi se svidi, jasno, ja, jasno, jasno. Ono, skrenem u tom stavu. Dobro, pomenuo si Sedaha, ja znam, mislim, neki put sam malo kuckan sa njim oko nekih tih ovih ideja, i to, mislim, to se zahvaljujući, mislim, tebi, ono, preko tebe smo se ovaj zapravo i upoznali i čuli, ovaj, ja mislim da je njemu i dalje funk kao baza, pa samo da, što on sad, ono, ovaj, opet prati te neke, pa ovaj, da, trendove, mislim, što prepoznam da je i tebi, hop, funk i to, znači, pa nije ti strano. Pa da, mislim, meni je bila baza breakbeat kad sam krenuo, ono, uvek, ono, sada, ono, već, ono, mislim, pa to, razni, ono, ljudi koji slušaju neke nove moje bitove koje nema već s tim, opet kažu, brate, prepoznaje se tvoj stil, e, ono, sad ja to kad čitam komentare, ovi, pa da, tvoje neke, Ivane Sajsi, ovi, i oni su, kao, bačkojski domatru, bačko pa, kida, ono, to je okej, okay, to je super, to je prava stvar, pa, znači, imaš već neki svoj pa, stil. Pa dobro, da, mislim, dosta toga sam promenio, ono, vremenom i menja se, ali je ono, kao, opet nešto ostane tu, ono. Da, super, tako super. Da, eto, tad sam 2010. zvanično odlučio da mi je produkcija, ono, mislim, čuo sam save taj od Cerdak, kao, je, to je to, da, dobro, je, samo nastavi, i onda sam, ono, rešio da je vreme da nešto ozbiljnije radim, ono, da mogu da, ono, da nemam strah, ono, da nešto ponudim nekim ozbiljnim ljudima. Cool. 2011. ono, Sci MC je pitala... E, da, to je preokretica. Kako ste se vi zapravo, kako ona čula za tebe, kako ste se ono upoznali? Ono, neverovatna stvar da je sve nerealno povezano. Pričao si me da se ne zaboravio, pa ti podsjeti mene i ošale. Upoznali što preko PG Funko, preko Lubenija, znači... To je bilo sljedeće pitanje. Ona je njega pitala za DJ-a, trebao je DJ u tom trenutku, krenula je ono malo... Nastupi to. Prestala je da radi sa bendom, ali u tom momentu imala je album koji je htjela da promoviše, imala je dosta nastupa, veliko Disney.
ili baš na Mislim da je Disneyu. daleko Disney i taj period neki u tom Aha, trenutku. to je meni Nije imala onako isto svog problem ono kao želja. DJ-a, ono htjela da ima svog DJ-a koji će stalno da ide sa njom da nastupa i Nice, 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 nice. kontaktirala me, rekla me da je preporučio BG Funk, Lubeni, hvala mu. Ja! I upoznali smo se i ono, odmah smo krenuli probe, ono, sve da bi ono, mi već krenuo, mislim, moj prvi nastup sa njom je bio Velika Bina, ono, Zaječar, ne Zaječar, Zrenjanin Dani Piva. Tako da, ono, u suštini, odme to krenulo da se radi, ono, Čekaj, ludilo. Ti si beš radio ovaj, Antifa? Da, to je nastup, to je, brate, ono, to je nastalo, ono, malo posle, znači, posle par mjeseci ja sam njoj odmah već rekao, ej, ja imam, ono, bavim se produkcijom, volao bi možda da nešto krenemo da radimo ili ako je ono, da li se sviđa, da li bi volao ovakve bitove, break bitove, ono, svidjelo bi se i nice, uradili smo nice, EP, nice, ono, nice, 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 nice. Koji je izašao 2012. To je taj na kome su antifakučki, KNVK, ulazim u disko, kao tri, da kažemo neke stvari koje su elektro break beat, neki ono, žanrovski, mislim, ako nisu usmereni skroz u jednom žanru, jer ja ono, nikada nisam volao da se zatvaram u žanru, uvek sam lutao, mešao i to. Cool. I eto i dan danas traje saradnja, imamo ono, nekoliko EP-eva, album, singlova, brda, tako da i nastupa mnogo. Ono, što festivala, što klubova, što... Odlično, izvini. Ništa. Sorry. Ono što je meni, mislim, jako zanimljivo, mislim, ono što je nekako, mislim, znaš, kad ta neka viša sila koja funkcioniše, baš je u momentu, ste vi nešto, pretpostavljam, imali u planu da nastupate, da li bi još bio neki VIP room ili nešto. I da, to nešto. Je bilo zanimljiva jako situacija. I onda kad smo se zapravo upoznali, pa, kad smo otešli dole UMS kod Tome i kad smo vežbali i to sve, i prosto eto, od tog momenta mi smo nekako uvek tu negdje, pa, ono. To. Tako da je to meni priceless, mislim, ja sam to Ivan i masu puta govorio, mislim, ja sam prvo fan, pa tek onda prijatelj i saradnik. Ali sećaš posle kad smo završili, bilo neka tiča zima, mi po završetku ispred na stanici onako pogoćimo i razmenjujemo ideje i ono kao ajde kao da se nekad vidimo u nekom toplim. Tako da mnogo mi je drago što prosto ovi, kada se neki ljudi koji imaju neku tu istu filozofiju umetničku, kada se stave u jednu prostoriju da ta energija pršti, tako da eto, mislim, i drago mi je da ste vi nastavili, mislim, mi smo čak imali više VIP roomova, imali smo neke silne nastupe i neke spotove smo čak radili, ali posle nikako nismo uspeli da napravimo tu neku veću priču, ali dobro, o tom potom, to će da bude ono, nekad. Pa naravno, ono, mislim, ja sam od uvek ono, i želeo da si u neki spot ili kako god na nastup provuče, ono, pleser, ono, i dalje, vezan sam za to, volim to, ono, ne, pogotovo breakin, ono. Drago mi je da se Ivani to ovi sviđu, mi to, pa da. Mi pa njoj isto, to, tako da smo, eto, sa spot gledaj. Gledaj. Jer je nekako i taj sam refren bio povezan sa cijelom pričom, to mi onda, našli smo se i krenuli da radimo i eto, ispao jako gotivan spot, ono, mislim. Vidiš, meni recimo isto još dojaja, mislim, eto, kad god imam priliku da se čujem sa Ivanom, da se vidimo, da pričam, da časkamo, ne toliko često koliko bih ja želio i voleo, ali ja sam primetio da u mnogim pesmama i u mnogim njenim saradnjama opet ima te neke funk baze. I kad je uradila onu pesmu Dance Floor Plače, ja sam ju odmah funkijana do jaja. Ja sam ju odmah pozorio koje, znaš šta, rekao ja ono, radim ono vano projekte i to, volio bih ono da uradim. I ja sam uradio cel spot, i ona, evo ja sam se već naježio, i ona kao, mnogo mi je drago što se njoj to svidjelo, jer sam ja skroz tu neku priču gradsku onako uradio, tako da, eto, mislim, ja bih ono volao da u nekoj bliskoj budućnosti, bar kako tako, malo odvoji vreme i za taj funky break beat. Pa dobro, da, ja čekam. Pazi, vidit ćemo, da, imamo, mislim, ono. Ma znam da radite kao ludi, čovječ. Pa da, bukvalno onako. Znači, bukvalno, to je dovoljno samo da se započne nešto da, i već, da. Ono, već je pesma, ono, kažemo, načeta, pisne se neka druga, već je druga, znaš, tako mi radimo da, malo, da, ono. Da, super. Tako da. Inače, ono što malo ljudi možda zna i može da poveže 2 i 2, da zapravo ovaj prostor ovde i onaj tamo koji se sad nažalost ne vidi, da su to zapravo istorijski prostori gde su se rađale mnoge ideje, mnoge stvari, počeli od tvog breaka, kad je počinio, i ti produkcije, i posle kasnije sa Ivanom i cijela ta ono, priča i mnogi drugi, tako da eto, mislim, meni je drago što smo u kontaktu sa istorijskim ovim stvarima. A kako je počela
saradnja sa BG Funkom, ovaj, koji isto ono... Saradnja funk. Sa BG Funkom, ono, u suštini to isto sve nekako nastalo na bum, ali opet... Jo, BG, očekujem te u kući uskoro! Mislim, ja sam hteo još tad, ja sam njega upoznao, negde tu baš kad se dešao taj Guns novi remix, kad su se dešale žurke u Blue Moonu, pošto Candy, to jest Can't Wait na svom nekom EP-u sa Freemanom je imao stvar na kojoj je bilo 5-6 repera, između ostalog i Lou Benny tadašnji, sada mu je nik BG Funk, ali u tom periodu je Lou Benny. I baš u Blue Moonu tu kad sam puštao muziku, bila kao promocija tog EP-a. I onda su se svi pojavili tu i Gazda Paja, Bvana, ja znam ko je već na toj pesmi sve. Ja sam tu puštao muziku ono pre i posle nastupa i od njega dobio ono na svaki prelaz ono feedback ludilo. Bukvalno ono nikome nije toliko ono bacio respekt nego kao on. I ovaj ništa, posle smo par puta još se videli. Ja sam već tad imao ideju da uradimo neku pesmu, ono, još uvek, dobro, radili smo kasnije neke, ali nismo nikada tu za koje sam dao bit, nebitno neki, kao Electro Breakbeat, koji sam ja u tom periodu forsirao, sada ga ne forsirao, nažalost, toliko, ali verovatno će izaći neki breakbeat, nadam se uskoro. Cool. I ovaj, eto, tad smo se već, ono, skontali, upoznali, zgotivili. Koje te godine, izvini? To je 2010-11. Aha. Ali nismo se nešto tu sad puno viđali, ono, mislim, viđao sam ga na nastupima sebe u Baby, ono, jer ono, pratio sam, gledao sam, gotivio. Čak oni su radio, oni i Milan? Da, nekada sebe u Baby, kao taj najširi sastav je, ono, jedan od članova bio i BG Funk. To nisam znao. Da, pa ono, nekoliko tekstova pesama sa tog Guns Novi Funk je pisao BG Funk, između ostalo najbolja pesma, ono, to je isto on pisao. Tako da, i ove, neke 2013. on imao ideju da nešto, ono, krenemo da radimo, on i ja, kao neki, to jest, par godina ranije imao ideju da pravimo kao block party, ono, da je DJ plus MC-evi, da je tu bude pomešano, ono, kao i nastupi, hajpovanje, freestyle, svašta nešto. Doduše, ja sam bio samo na jednoj toj vašoj žurci, sa Ivanom i Tijanom, onda mislim da to bio neki, dole u... KPTM, verovatno. Ne, gore, Mint, bravo. I tu ja rekao, wow, da, kedali. To je baš bio sam početak, ti noći, 2013. Yes. Ja mislim. Yes. I ovaj, u suštini bila je njegova ideja to da budu tu u priči Gazda Paja i Candy i on kao MC-evi. I ovaj, međutim, ono, već se tad dešavalo da je Paja, ono, da kažem, eksplodirao, ono, krenuo da radi nastupe puno, da se, ono, dosta, kako se zove, je postao zauzet, da kažemo, Candy je isto se dešavala neka priča, tako da, ono, nismo htjeli da ih cimamo, jer, ono, već, mislim, pošto sam ja sa Gazda Pajom isto imao band, ovaj, Sacrifice se zove, gde smo imali nekih 5-6 autorskih stvari koje su isto trebali da izađu tada, ali pošto se to desilo sa njegovom slavom, ono nismo trebali ništa forciramo, neka ide u svom smeru kom ide, išlo je u dobro smeru, što bi ne znaš. Naravno, Bože, svašta. I ovaj, nekad budu u budućnosti pa da napravi neka priča, ono, mislim... I ovaj, ništa, i onda smo, ono, u suštini, sami krenuli, Luben i ja. I ovaj, dobio je on poziv za novu godinu širom zatvornih očiju. Da on sam ili kako već je nastupio, onda je on predložio, ajde da, pošto imali smo možda mjesec dana vremena, ajde da napravimo koncert BG Funk žurke. Bravo. I mi smo se tu viđali svaki dan, ono, bukvalno napravili, ono, bomba set od sat i po vremena. Wow. Koji dan danas, iz njega izločimo neke deonice na žurkama. Jasno. I ovaj, gde ono, sat i po vremena, ozbiljno kidanja, ono, gde ti ne daš ljudima ni bukvalno sekunde da oni... stanu, ono, to je baš ono, svaka sljedeća stvar je još veće loženje od ove prethodne, plus on hajpuje preko mikrofona, skraćene su pesme, ono, gledamo, ono, bukvalno smo merili toliko da te ne smori stvar, tamo da te ova sljedeća još više ishajpuje, čim prestane hajp, odnos sljedeća te digne još više i tako, takav je cijel koncept bio BG Funk žurki. Da. I... odmah, neposredno posle sve nove godine, dobili smo poziv da radimo kao rezidenturu u klubu Mint. Idemo. Na poziv DJ Premiketa koji su radili tada bazin žurke u plastiku.
DJ Prema? DJ Prema i Aha, Peđa ove, aha, te super, super, da, i komšija. pošto njihove žurke su bile baš prepune, ono, bukvalno bilo je toliko ljudi da je bilo viška ljudi, ne mogu da svi stanu u plastik. I onda Da. su oni mislili da naprave neku priču koja je koliko toliko slična, ali da ne ugrožava njih, ono, žanrovski to. Pozvali nas da radimo mintu, ali kao old school fazon, Aha, ono, uf, tipa do kida. 2000-ih, ono, da ide, ono, Kida. sve, ono, u tom nekom urban black music fazonu, Aha, ono, funk, disco, rap, R&B, breakbeat, nebitno, i, Da, ono, i dok su oni vrteli sve novije stvari, mi smo mintu vrteli old school. da, da. Da, I desilo se da, ono, uglavnom svi denseri su dolazili kod nas, i b-boys, i ono, i to, ono, tako da je napravila se baš gotivna priča oko BG Funk žurke, tada. da. Ali, međutim, tad, posle nekih pola godine, godinu dana, je, nažalost, plastik sve nekako opao hype cele priče i ono, morao je Mint da prestane da radi. I onda smo mi u tom periodu prebacili se u KPTM, gde je BG Funk žurka trajala 5 godina. Gde je svih 5 godina bilo ozbiljno to, kao što je krenulo tamo, Prženje. da, bukvalno prženje svake nedelje 5 godina, ono, mislim, i tu se dosta toga i promenilo, znači na svakih godinu dana se promeni 30-40% stalne ekipe, pa dođe nova, pa ovo, pa ono. Međutim, mi smo tu, pošto smo u jednom prostoru mnogo dugo bili i sve, mi smo odlučili, mislim, već posljednjih, ono, nekog vremena, videli smo da malo to i nama postaje dosadno. Da, preživio za sićenje, ono. Pa da, i onda smo odlučili da ne bi sada forsirali na silu, možda je najbolje da zatvorimo kao koncept, da prekinemo da radimo BG Funk žurke, jer su one ipak bile malo žanrovski nekako, imale su svoj, ono, da kažemo, imidž, ono, puštali smo dosta mashupova, što BG Funkovi, što mojih, dosta domaće muzike i repa i sve, i ono, bukvalno, ceo taj koncept smo zatvorili i dan danas on i ja radimo žurke zajedno, ali nije taj koncept, malo je, Češ ti tako, dalje ukopate malo ili? A ne, nismo, ne, aha. radimo u, ono, svuda po Beogradu, u raznim klubovima, ono, u suštini, ono, rezidenti smo uglavnom preko leta na Zapa Barci. KPTM-u se isto desi s vremena na vreme žurka, Da, najs. ali nije to žanrovski taj fazon kao što je bio, promenjen je Da, barem za da. 50%. Energija je ostala ista, to Normalno, loženje i sve, ono, samo što smo, ono, dosta više fokusirani na, možda da kažem, radijske hitove, normalno. ono, ne baš najkomercijalniji fazon, ono, ne toliko puno domaćih, ako su domaće stvari, to jest iz regionalne, više su te koje su vezane za neki funk zvuk, ono, nebitno da li funk disco, ono, tako da, Da. Kad si to je malo to. pre, kad si malo pre pomenuo hype, sećam se, to je mislim bila neka dal 2010-a, to je bio moj comeback, ja sam imao jednu pauzu zdravstvenu, plesnu, negde oko godinu i po, nepunih 2 dana, i bio je onaj straight to face u Ganu, Da. dole. E, i ti si puštao tu, na toj, posle ove žurci, eto, meni je to bio kao comeback, bilo mi je drago što je nekih, ono, mislim, 300, ali plesača, znači, bukvalno plesna scena, 300 plesača dolazi, to je meni bilo top. I sad, ja sam bio vamo, iskopit ću neke slikice, verovatno, ja sam ja bio kod tebe iza pulta i Da, ono, sećam se. hajpo, da, i sad, kao ja, sad tu moram kao nešto da idem, a ja, ono, sećam, Vene, ti rokaš, i ja sam otišao, Slađa, ova naša, Da. koja je trenutno u Los Angelesu i ostala, i mi se čujemo i kaže, ja kažem njoj, rekao, brate, kako, bačku, iskido sve, kaže, ma kaže, nije to ništa, kaže, još 2 sata iskido. E, to je taj hype, ono, znači, da prosto ne daš masi Pa da bukvalno, da. stane, a to jako, jako ovim, mislim, mali broj ljudi ume da uradi, mislim, oni prosto, ono, fortaju te neke pesmice, naravno, mislim, uvek je tu neka energija, sugas, ovo, ono, ali da ti imaš taj hype, da prosto ljudi lude, to je Pa dobro, ali ono, prava neka stvar. za to treba da imaš, ono, isto takvu ekipu na žurci, ono, Pa to znaš, i ekipa, i iskustvo, jako i je bitno da se muzikalnost, poklopi, i... da ti njih pročitaš, da Tako znaš je, šta treba tako da im zadaješ, ono, i to je je. to, ono, Domaći. ima, dešava se nekada, ono, i da ja i BG Aha. Funk, ono, kao, ne znamo više šta da radimo s ljudima, Da, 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 kako da ih da, pokrenemo, onda na kraju kad čujemo od njih feedback, oni kao, da. bilo je mnogo dobro, kako bilo mnogo dobro, ovako si stajao, brate, ali Aha. to, znaš, to, ne, ne, to nikad se ne zna,
kakva ekipa je pitanje. Kako očitavaš ljude? I da li imaš neke trikove u smislu kad vidiš ono da taj hype koji si pripremio ne ide i onda kao neki trik, nešto Pazi, ne postoji kako da neki trik, to vadiš je sve, situaciju? sve u trenutku, ono, mislim, sve mora se de sve se dešava u trenutku, ti vidiš, ono, ako U ne ide, prevodu freestyle. pa ne, pa da, ono, mislim, imam spremno svašta, naravno, Da, da, ono, u da, da, da. šteku, ali kao, ono, vidiš, ne ide na rep, ono, ide na ovo, onda forsiraš to drugo, ono, Da, da, mislim, no, da, da, tako da nemam pojma, ono, nema nikakvo pravilo za to, da. samo trebaš biti spreman, to je najbitnije, ono, eto. Da. Meni je samo žao, kad smo već pomenuli BG Funka, mi smo jedne godine, kad sam ja, mislim da to bilo možda 2015. Kad sam ja imao neku saradnju sa Domom omladine, da sam ja pokušao da sa njima napravim neku dugogodišnji plan, jer tu bio direktor Marko Stojanović, onaj glumac i pantomimičar. I ja sam njega jako dugo čekao, jurili smo se i onda smo, eto, taj jedan festival smo samo uspeli da uradimo, a znam da su se ti ja i BG Funk baš bili videli negde u gradu, seli, da, i čak jedan danas imam ono na papiru šta smo sve ono pričali, tako da eto, možda nekad, ako se, možda čak neki festival, ne mora da bude neka druga Dobro, naravno. priča i to, ali eto, mislim, biće mi drago da se to nešto ovako malo desi. Ti si dosta posle i te neke tvoje da kažemo break karijere, ti si jako dugo je puštao na betlovima. Pa Za jeste. old style, za break, Pa za da, u suštini nisam imao ja nikada želju, mislim i dan danas nešto ne privlači me takav način DJ-inga, zato što ja tu u suštini, mislim, sad ružno zvuči kao da ono ne želim da ispratim, ali kao u suštini nije to do mene da ja vozim ljude, nego više treba da pratim šta se dešava s plesačima, ono taj Da, to je druga je forma, da, drugačija druga forma, forma, da, da, i nije da ja tu nešto, moj udeo nije toliko koliko ja da. želim, ono, ja više volim da se više iscimam, kako bih rekao. Da, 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 da. Ovo je malo manje cimanje i onda mi to nije toliko zanimljivo. Aha. Ali da, ja sam sigurno nekih 2-3 godine dok nisam shvatio Da, oko si, oko si. da mi nije to zanimljivo, Da, a da, imao da. sam već dovoljno žurke i ono bio sam pozorno, ne, ja sam ipak party DJ, Da, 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 da. nisam battle plesački Ali DJ, vidiš, ono, ali radio niko... sam, da, radio sam čak i dosta velike, ono, baš u Sarajevu, ono, na, da se zove, ne znam kako se zove, ispred BBI centra, taj trg. Tu sam 2 godine za redom radio ozbiljan plesni festival. Pa Zoriz, na ovim Anđelkovim I betlovima Anđelko i si isto Betovima, da, ovim... to je dosta, ali ovo je kao da kažem najveći događaj koji Veće, sam ikada radio, da sam sam kao DJ, da su dolazili sudije, Junior, ko I je da, to bio, sećam, da, Čiko je bio, sećam se toga, da. ne, to je baš ono ozbiljno ludilo, a sam sam kao DJ tu, to mi je baš bilo ono, najnešto veće što se tiče plesača, da sam radio, i naravno, mislim, svi betlovi sa Anđelkom i sa Kićem sam isto sarađivao, Twister Da, Crew, ti se kluvali sad u Dubaju i oni isto neki DJ da, tako da, da, Kole. bilo je dosta toga, ali kao, ceo fazon oko tih događaja sa plesačima, meni je uvek bio najzanimljiviji deo od posle, koji se dešava, znači, žurka, ono, taj Da, battle deo, meni to, da, da, da. ono, kao, ajde, se završi to, to sam više gledao kao kroz Ti, zezanje, ono. ali niko nije, mislim, ja sam masu puta, mislim, bio tu i pratio i slušao i sve to i slušao sam taj tvoj hype i to. Uopšte se nije primećivalo to tipa, da sad ti tu nešto loše radiš i ti si i dalje, Nema pošto mi, si meni dan bio danas neki si ljudi kažu, iz te a brate, priče, pa ti pa očigledno i lako bilo, sad, samo što tebe to možda ne vozi, razumiješ, pa to da, ne je, vozim, eto, to je, da, prava reč, pa ono, to da. bukvalno. Tako da, Ekstra. ono, mislim, i sad sam sreo baš skoro, čini mi se, boksera, pa mi rekao, a brate, ajde, molim te ti, ono, vrti sam sledećem betlu, brate, naš, Da, ono, da, kao, pa da, za ono da. mnogo je agotivnije, kao, ja rekao, pa, otkud znam, ne volim to, ali, mislim, odradio bi možda nekad, Da, što da, da da ne, da ali kao ne bi volio to često da radim, ono. Pa dobro, da možda nekad onako čisto za respekt, ono za Pa da, kulturu prvo i ne to pratim, nekad. prva stvar zašto, ja tu muziku ne pratim toliko, koja se vrti na betlovima, i onda mi zbog toga isto nije Malo fair, ono. cim, da. Pa nije cim, nego Da, ja to mislim dobijem od cim da plesača. Pa možda malo da da, počneš, da vidiš šta, pa kako, da da, ispratiš ono što oni bukvalno rade, razumeš, da, tako da to je ono, malo tako da to je glavna stvar, ono. Kaži mi, se desilo nekad da ti i Jamok bacite ploči kao, ajde brate pokaži na floru što znaš. Pa nije se desilo, nije se desilo, mislim, ono, Bilo dešavali je se ranije šalo, betlovi, kao ono, pre nego što smo bili DJ-evi, dobro, mislim, Amok je ozbiljno kidao, mislim, odnosno na mene,
Ne, nije se desilo ovako nikada, ali ono kao kontam da može se desi kao, Da, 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 zato da. što ni oni, ja nismo u formi nikakvoj, tako da ono. E, ali vidiš, recimo, ono što je mene Marko bilo malo čudno i krivo, i kod svakih, ne samo kod njega, da je on u jednom momentu, onako, u ekstra formi, prestao break i bacio se na DJing. I da se posle više nikad nije vratio. A onda, recimo, u nekim momentima, ono, posle nekog vremena, dođe neki ono jam ili neki battle i oni sve tu nešto se nešto kao ovi neki ostali se tu nešto razloče i onda vrat tamo kuleti i sprašti i ja kažem neko brate ovo realno da se da čovjek koji ne igra godinama dođe i sprašti da. Tako da i on njega sam isto gledao na isto nekim battlovima i to i onda kad oni se brate pusti svoj taj neki session i onda jednom sam ja isto bio da sudija i sad ono nisam imao nikakvu ono neku tu pesmu, ma rekao, nemam pojma, rekao, pusti neki funk, ono, i on tu iskopao nešto, ali može, ma može, rock, znaš, ono, i tako da, znaš, mislim, on je, mislim, isto kao i ti, mislim, iz te priče mi vrlo lako, znaš, ono, znaš šta ti treba, pusti funk i to je to, šta ima ti da sad, ono, tu, kao, zna se šta i kako. Pa, to. Tako da su to meni, ono, kao bile, ono, sjajne te neke, ono, stvari. Primećuješ, verovatno, promenu i u muzici, mislim, i posao ti je, naravno, pratiš sve to, primećuješ verovatno i promenu u tim nekim novim klincima koji su mislim, eto, bili u nekim tim našim godinama kada smo mi možda stasavali u te neke naše ono, hip hop break i produkcijne vode. Šta se tu promenilo, pošto si ti generalno čovjek iz naroda jer si konstantno u narodu i šta se tu promenilo kroz ajde manje više muziku, stilovi se neminovno menjaju. Pa dobro, da, mislim, promenilo se dosta Klinci. Toga, ali mislim, dosta toga se promenilo zbog interneta, ono, da kažem. Mi nekada davno, ono, nismo imali toliku dostupnost svih informacija. VHS-ovi ludila, brate. I mi smo se mnogo više ložili na ono, kada vidimo da neko to stvarno uživo uradi, nego sada kada vidiš. Vidiš uživo nešto, vidio si na internetu jedno 20 puta bolje i onda ne pusta ti toliko. Da, nemaš više hype, da. Pa da. Cijela ta priča se oko toga. I samo gloženje kad nešto napreduješ, da. Jer ono, ne znam, na treningu si napreduješ, ti znaš da si pokidao, svi su te bacili respekt, da. Mnogo se više to poštovalo tada nego sada kada dođeš kući, pogledaš na netu ono, nekog bolesnika i ono, smoriš se kad vidiš kako kida, ono, znaš da ne možeš. Kao nikada, ono, i onda, eto, to se dosta promenilo, ono, i oko muzike, oko podele u društvu, da kažemo, isto, ono, mislim, nekada se, ono, znalo, ja sam reper, ovaj metalac, ovaj... Da, bile su neke te kao kategorije, ja slušam tu muziku, slušam ovu, sada su svi slušaju sve. Sve, jebi ga, da. Što, mogu da kažem da je i dobro i loše, ono, ne mogu ništa da, jer se sad... Sad možda deliš muziku na dobru i lošu, tada si delio žanrovski, ono, tada je bilo ono kao slušam rap, ali slušam i loš rap, da. I dobar rap, ono, slušam, znaš, a dok sada slušaš kao sve, i ono, jedino što možeš da podeliš možda muziku na kvalitetnu i manje kvalitetnu. Da, to uvek, to su pa, neminovne podale, razumeš? Pa da, tako da ne znam da li je bolje ili lošije meni, na primjer, ono, pošto ja volim mashup, ono, kao DJ, ono, meni od sada ovo vreme i odgovara, ono, kao... Da ljudi sve vole, ono, da. Znaš, kada puštam, na primjer, ono, ja volim da puštam sve. koliko klinci, uopšte, mislim, ono, se zadržavaju, recimo, na tim nekim žanrovima, na tim nekim stvarima, koliko tu, mislim, on ima strasti, kao, kad smo mi bili, znači, ti, brate, ono, kad voliš break, ti ga voliš, rokaš i to je to, znaš, sad je sve nekako, napomenuo si, zbog tog interneta, sve nekako brzo i onda, koliko se oni uopšte i lože, realno ili je koliko samo momentalni hype? A ja mislim da je zbog hype-a, ono. Samo hype, znači. Mislim da je hype, ne vjerujem da se ljudi lože, ono, stvarno... Da pratiš nekog izvođača, da pratiš njegov rad, kao ranije ili... Prati, ali ima jako malo ljudi koji, ono... Ono što ja barem znam, možda 10-20% ljudi koje ja poznajem da su hardcore fanovi, ono... Da se lože na određenog izvođača, da ga prate mnogo i ono... Da. Uglavnom se dešava da ljudi ono što je popularno vežu se za to, pa onda počnu da prate njegov rad ili ono, dok ono nekada, mislim i nekada je bilo isto tako, nemam pojma, samo sad je malo drugačija situacija. Što mene samo zanima, ja sam jedu ti kao producent koji prati sve to, kako je u jednom momentu taj, da kažemo,
trap počeo da bude toliko dominantan, a da recimo ono rap i taj hip hop da već onako malo Pa ono dobro, kao mislim, jenjao, ne znam pa da se mnogi nešto kao sad i lože na to previše, a da Pa nemam ovih pojma, izviđača repa onako malo džene džene kao i da Pa nema. dobro, ali mislim, rap kao rap samo dobio novu formu. Aha. Za mene taj trap nije ništa drugo nego novi rap, ono, mislim. Ne može da se sluša ono boom bap beat ono 50 godina da, kao, znaš, nemam pojma, mislim, ja nemam ništa protiv ono trepa. Ne volim smorene trep, ono, Dobro, volim smooth jako trep, neki pazan, trep, ali kao, ono, znaš, mislim, ne, ima dobrih tu, ali ja, ima mislim, zauzio, ovo mislim. ali ja jednostavno ne volim da slušam jedan te isti žanr cijelu noć, mene to smara, ono, da, nebitno da li je to da. Trep, da li je to, ne znam, nešto drugo, ali kao, mislim da je to sad trenutno trend, ono, koji rado će da prođe, sad šta je sledeće, ne znam, ono. Da. Bio je i ono trend dubstep isto pre ono 10 godina, da, da. Pa je nestao. Sad ono, sad kad čujem dubstep zvuči mi kao slušam 80-te, koliko je nekako, koliko je daleko, nemam pojma, ono. Kad si pomenuo 80-te, podsjeti me, jesi ti beše remiksov ovaj Final Countdown od Europe? Možda, jesam, možda nekom, da, jesam uradio, pa da, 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 ja više ni ne znam šta sam sve uradio tada. Ja sam pokratna istorija, pa eto u momentu se sjetim, ono, kad tako ti kažeš neku reč i onda... Pa da, jesam, sigurno, ono, verovatno, ono, ni za trening, koliko puta sam radio samo da bi imali na treningu neke tako, znam, melodije koje me lože, kao ubacim samo preko breakbeat da bi mi slušali to na treningu, da bi se loželi, ono, mislim, tako i nastalo gomilu tih mini mikseva, remiksa, mislim, edita, da se više zove editi. Editi, da, da, da. To. Cool. Skoro kad ovaj, je bio i tu Hat Fest u Bell Expo centru i, ovaj, i ok, BG Funk je tu imao ovaj, svoj jedan veliki, veliki set. Ovaj, pa je onda posle nastavio kod tebe na meni je jako krivo što se potrefila baš situacija pa, da je... Ja sam nažalost ono lik koji ne izlazi toliko noću i to i bilo mi je krivo što eto mislim I onda kad ste vi ti Ivana ovaj nastupali već gdje ono beše u ne, da bile ste neka ta kapitalno žurka da, ono su 10 godina, jer kao brate zar je moguće ono da ne mogu da se sastanem sa životom ono znaš ovaj sad znaš da sam imao puno problema sa tom insomnijom i onda mi je to ono bukvalno mi ran rak ali ovaj ono što mi se ovaj svidelo što je BG Funk ložio masu pa je čak ušao dole u sajfere, pa je bacao freestyle rođoče, pa je bacao neki beatbox, pa ga je DJ Mrki pratio, ono, ovaj mu zadaje neki beat, ovaj mu odgovara. I totalni hype i ovaj, ja njemu kažem, reko, druže, reko, ja mislim da te tek prvi put vidim da nastupaš, ono, mislim da ne računam ono, na tih dve žurke, kad sam Dobro, nekad... Dobro, to je bilo hype, odlađen. Ovo je bilo autorsko izvođenje stvari. Ovo je bilo, znači, on je baš imao svoj jedan lep repertoar i sve to i ja rekao kakva bratina je ovo znači tako da ovaj eto ja u nekoj u našoj moj glavici imam te neke ideje i svojim intervjuima i ja viš drago mi što si eto ti prvi koji će da napravi novu da kažemo novu turu nov stil ovih intervjua gdje ćemo malo da se baziramo i na i malo na plesu a i malo na tim nekim ovim drugim elementima i kulture i svega toga pa možda nešto ono nekad ovaj u nekoj ovaj ono bliskoj budućnosti ovaj napravimo nešto onako baš za ovaj za našu dušu tako da ovaj eto mislim biće mi ono stvarno drago da eto mi koji smo da kažemo malo u toj nekoj kulturi kažem kulturi misleći na tu hip hop kulturu od koje zapravo mislim je nekako i ovaj, se sve ovaj, počinjali i razvijelo i da onda recimo za tu neku ono našu dušu krenemo da ovaj radimo. Tako da ono BG Funk ono očekujem te u kući i ovaj i to je to. Ovaj, kaži mi ovaj otprilike kakvi su ovaj, neki planovi za neku ono skoriju ovaj varijantu, znači mimo tih žukica, za buduću saradnje, možda nešto novo iz ove tvoje kuhinjice, čufu čuf i tako dalje. Pa dobro, mislim, planovi generalno su ono, da kažemo, kao i ranije, ono, mislim, radimo nove stvari, što sa Sajci MCC, što sa BG Funkom, super. Žurke, jedino što ono kao će možda promeniti rutinu celu toga je to što sam se prijavio na ovaj battle Red Bull 3 Style,
Pa u slučaju da prođem na taj battle, to je svetsko takmičenje, Da, to vidio mi sam da može se nešto, promeniti, pa da. skoro sam nešto, vidio sam na Facebooku si bacio neki link sa YouTube-a, pa si, nešto bilo sporo, neka si pitanja postavljao, nešto, podsjeti me nešto, Pa pa nije, baš... samo čekam kad će objaviti, pošto su oni rekli kada A, se završe da, bilo... nacionalni finali, a već su završeni, trebaju da objave 4 wild card prolaznika, E, to, da, to si napomenuo. što Alo, pretpostavljam kao, kad da će da bude? ako ću proći, znaš, to je to, sad čekam da objave. Takmičenje, nažalost, je pomereno, neće se dešavati krajem aprila kao što je trebalo zbog ove Zbog trenutne situacije navodnog virusa, virusa, pa da, da. jasno, jasno. Ali opet meni bi značilo da znam što pre da bi ja ono se spremao ono za taj set koji je ono 15 minuta live koji treba se izvede ono da bi vežbao. Ili u slučaju da nisam prošao da bi se spremao za sledeću prijavu jer ja planiram da se prijavljam na to Trebalo, takmičenje treba, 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 još treba. par godina da vidim jer Treba. verujem da mogu da prođem ono a Sigurno, to bi mi sigurno. možda promenilo malo da kažem ono situaciju ono kao rutinu u kojoj sam trenutno Da, ono. da, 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 da. Treba, Mislim, treba, treba ići u pošto mi je to neke jedan od nove planova, pobede. ono, da probam nešto malo veće, ono, malo ja to gledam kao neki put u svet, da kažem. Da, znaš, što da ne, čovječ, Tako pa da, mislim, pazi, ako u sportu može, ne znam, Đoković, to ne bi mogao da budeš i Pa ti jedan dobar, od vidjet ćemo. Pa naših da, DJ-eva tamo negde u svetu. tako da. Skoro kad smo se baš bili videli na toj prvoj promo žurci kod Lexa dole na Dorćol placu, ti si mi nešto napomenuo da su te bili zvali neki, da im baciš neki scratch, nešto, kako to beš, da li miligram ili kako nešto, neko od njih te ono kao Pa nešto, dobro da, ali to je ispalo, mislim, na kraju ništa od toga, samo su mi pisali da hoće scratch, Aha, ali na ali neće kraju da plate, a? nisam, pa dobro da, ta neka priča. Tako da ono, taj pe... Ej bre, porasli smo, nema šta tako je. ali ono, u kontaktu sam sa pevačem tim, tako da on je rekao da Da. bi on hteo možda nekada neku situaciju, isto sa scratchovima, Da, da, nevezano za da. bend, tako da ono, tako da to je to otprilike oko toga, ali Super, ono, super, što mi je super. zanimljiva priča da ljudi hoće scratch na takvu muziku, prvo mi je to iznenadilo. Pa dobro, pazi, u principu, ti si ono tata u tom svom zanatu, mislim, ja odlepim kad čujem taj tvoj scratch, pogotovo kad je ono break beat u pitanju i to, što da ne, mislim da svaki scratch on ima negde svoje mesto u svim tim. Sad, okej, koliko sad, mislim, to realno, njima to sad drugo pitanje, Da ali i nije, svaki, izvini što te prekidam, nije miligram nego Amadeus Band. Jo, da, znam da je bilo nešto, pa smo, Da, zašto sam ja povezao to sa miligramom, ali dobro, mislim, u svakom pa slučaju, dobro, da. da. Ma, mislim, u principu, znaš, mislim, to je opet ono, mainstream je mainstream, i Ma mainstream se dobro. znaš, ono, uvek širi, a mi smo sada, recimo, i mi plesači, sad možda i vi DJ-evi, ste uvek na toj nekoj, ono, ivici, razumeš, jer opet živiš od toga, a opet ono, znaš, ne bih da ulaziš baš u neke, sad ne Pa znam dobro, ja, ali meni na dubioze, primjer, mislim, samo nagoveštavam, meni ne, ne kažem da su oni naravno, loši, razumeš, nego da da, ne. Ma prosto ne, meni trenutno situacija takva, ja verujem, ja njih ne gledam kao mainstream, ja više gledam mainstream, IDJ videos, i više to nešto urbanije mi trenutno mainstream nego klasičan narodnjak, mislim da je došlo takvo vreme, ono, da narodnjaci su malo, ono, nisu više toliko pod hajpom koliko možda taj neki, da kažemo, kao nekada što su bile dance 90-te, sada je to možda sad ovaj IDJ fazon koji ne znam kako da svrstam u koji žanr, ali u suštini to je sve kao i trenutna muzika koja se dešava što u Da, Nemačkoj, što preko, znaš, da, ono. ali nekako nešto, mislim, i ta kao narodna muzika, mislim, ona više nije onda kakva je bila ranijih Pa godina kad dobro smo da, mi bili nije. klinci, mislim, Pa sad su dobro sad da. neki to ono, neke primese nekih melosa, pa tu Pa dobro neki da, ali u moderni suštini mislim da zvukovi. je kao jako, možda da zbog neta, Pa verovatno, ali u verovatno. suštini ja mislim da je ono da je manje kafana nego klubova barem u Beogradu. Da, To da, da, da. ja mislim, ono, a Pa sad ne znam jest. da li ne znam, verovatno u manjim mestima nije takva situacija, ali ono. Tako da to Da, je to. ali dobro, mislim, seća se da smo mi baš u tim istim kafanama napravili naše sešene i Ma onda dobro, smo do... ne, nije ništa protiv kafane i svega Apsolutno. toga, ali hoću da kažem da je Deo došlo, naroda. pa to. Mislim da su kao, da je IDJ možda era kao jača nego dance 90-ih, 90-ih, ono, kad je bilo podela veći cash je uvijek. zabavnjaka i narodnjaka, mislim da su sada
Da. ti zabavnjaci preuzeli kao Da, veći keš ono sigurno pa u da pa igri. to Mediji su se mnogo više posvetili tome pa da raširili u toj nekoj promociji. Sad ja bih ono voleo da možda i mi malo napravimo tu neku neki balans. Ok, ja se iskreno nadam da ću ja da porastem, pa će da i ova moja emisija da radi. Znaš šta bih voleo da u neko skorije vreme, pošto ja sam, vrlo uskoro ću vjerojatno početi da radim te neke ove plesne duete na malo prođu kanalu. I sad ja sam tu nešto imao u glavi da nešto vezano za break uradim, a ti si skoro, relativno skoro, meni je to sve skoro, mali rebit je, ili Rebi, Rebi, rebi. ti je radio video za onaj neki tvoj mixtape ili nešto gde si ti one Pa nije, to je vokale uzeo od ovih ostalih. scratch pesma, u Scratch pesma, ja suštini... sam nju jako dugo imao na telefonu pa sam Na... promenio playlistu, ali ću je ponovno vratiti. Svaki posao uradio temeljno. Da. Tako da volio bih da napravimo tu neku kako se zove ideju sa breakerima, a da ti možda čak i na nju, možda nešto novo ako Može, budeš pa ono mi, mislim, ako je... uradio, tako da možemo da napravimo to da eto prosto budemo za našu dušu. Može i da bude live, što se mene tiče, da ono, isto koliko vi đuskate live, da ja live Da. radim to, da ne bude ono gotova stvar, E, nego pa to bi bilo vidiš, mnogo utivnija priča, ono, da da, bude to, rutina, je. Pa dao si mi to. ideju, pa ću ja da malo radim na tome, svakako mi ćemo Pa da to. budemo na vezi. I kaži mi kad ćemo da bacimo neki break session, da se malo Pa i ono što se mene tiče, ono, mislim da već ono prošlo dosta da ne treniram, tako da je vreme da se aktiviram. Da, malo čisto za svoju dušu, da malo, da ti prsti budu bolji, Pa ipak, to. ako budeš krenuo na taj Red Bull, da malo više Pa budeš u to. fazonu ekstra. Ma men, BKU, bilo mi je jako drago, mislim, evo, mi možemo da pričamo još po Pa dosta, sigurno ali se još. ja se držim te kao neke satnice od sat vremena, zato što naši, da kažemo, klinci i svi koji gledaju YouTube, oni nemaju nešto puno kao nešto neke Pažnje nije, pažnje, pa i onda se ja kao trudim da kao držim do sata. E sad a oni ne mogu da zamisli, sam misli kad ih ja pravio intervjue kao Balkan Info od 2,5, 3 sata, rođaci moji, pa nikad ne bi niko gledao. Tako da hvala na vremenu, Kao što hvala, si pozvao. biće, ja se nadam naravno, hvala što smo se malo dotakli ove neke, ove naše ove, Tek zajedničke smo krenuli da istorije, pričamo, već se pa prekinemo. upravo to, da, ali nema veze, Da. nagodit ćemo, bit će tu verovatno još nekih ideja koje imam u planu na Pa YouTube to. kanalu, tako da eto, vidimo se u nekim sledećim projektima, ja ću da pratim sve što mogu da zabeležim na mom YouTube kanalu. Eto, rekao si sam, krenuli smo tek, mora da prekinemo, ali eto, bar smo načeli, tako da se vidimo u nekim ove sledećim stvarima. Ja sam uživao, pozdrav za celu plesnu zajednicu i poruka je uvek one love.